Evo je proteko, samo ide mutno još. Ali ide uglavnom. Eto tako. Ovo si lazi dole. Tu su prokopali neki kanalčić da odlazi. Eto, ovo je gore sve. Ovako. Vidiš ti to šta je. Čudo ne vidim. Ali ovo je sad završeno sve. Kasnije će oni, kad sve ovo sad odiđe, dok ne krene čista voda. Ovo će njihova pumpa izbacivati. Kad krene čista, onda ću zatvoriti. Ali dobar je pritisak. 60 metara je se gore popela voda. Eto. Hvala Bogu. Najbitnije je da ima vode. Sad sve ovo do sad kako je bilo, bilo je. Eto, tako je to. Kad malo krene čistija, ja ću snimiti ponovo pa ću poslati.